Dobrodošli u šou Se nastavlja. Mislim da ste večerašnju gošću u proteklih nekoliko godina imali najviše prilike da gledate na malim ekranima. Neki je vole, a nekima nije omiljena. Privatan život vešto krije od očiju javnosti, a ona je Dušica Jakovljević. Dobro veče. Izvoli, ovo je tvoje mesto. Dobrodošla. Dobro veče, hvala ti na pozivu. Je li tačno ovo da privatan život kriješ vešto od očiju javnosti? Znači, sam se zamislila sada kada si to pomenuo. Trudim se i nikada moj privatni život, redko kad je dolazio u javnost, odnosno vestim o privatnom životu, zato što sam ja to tako htela, nekada nisam uspjela da sakrijem, ali mislim da je i tekako moguće. Mislim, zavisi mnogo od toga koliko si aktivan na društvenim mrežama, što pričaš po emisijama, ali joj trudim se stvarno. Koliko te je koštalo to što, da kažemo, si javna ličnost i privatni život ti je, htjela to ili ne, izložen u javnosti? Da, što bih ja rekla, privatni život ti je javno dobro. Ali ja i dalje ne mogu da shvatim, iako svesna sam tih brojki, koliko ljudi gleda moje emisije, koliko ljudi mi piše i svega sam ja toga svesna, ali ja u glavi još uvek nisam javna ličnost i moji prijatelji, čak i oni koji jesu iz ovog javnog sveta, mislim, poput Svetlane, su ljudi koji su jako normalni, koji vode svoje normalne živote i gde mi zapravo i naša druženja ili dopisivanja ne delimo na društvenim mrežama, ali su uglavnom nisu iz ovog sveta. Tako da ja uspavam da tu balansiram, da ostanem normalna i da ostanem sobe noge na zemlji. Je teško danas ostati normalan kada si javna ličnost? Pa mislim da to ima veze sa vaspitanjem i sa time zapravo gde je tvoja baza. Meni je baza u porodici, u mojim roditeljima koji žive. Moja mama i dalje nije negde svesna to tad moje neke popularnosti i toga. I ja mislim, ja sam mama kao i svaka druga mama i moje deca znaju da je moj posao kao što bilo ko drugi radi svoj posao. Kao što neka žena radi u banci, kao što neko radi u supermarketu, tako ja idem i radim. Samo što se ti namaš. Nemaju tu fascinaciju time, onda i ja znam da kad dođem s posla, stavim mašinu veša, prostrem i legnem da spavam. Samo što se ti od onih mama koje, da kažemo, dolazi kući u 6 ujutru kada neke mnoge mame odlaze na posao. Jes, ali radim sve ono što rade i druge mame posle posla. Neretko, kad oni idu prepodne u školu, ja nedeljom završavam emisiju 5:30 ujutru, oni već u 7:30 kreću i ja imam prodavnicu koja radi u 0-24, supermarket, preko puta televizije na kojoj radim, ja dođem iz Šimanovaca, odem u nabavku na 6:30, dođem kući s kesama i tamo dok oni se to završe. Čak ako imam snage, pošto mi je teže da zaspim, lakše mi je da nastavim da ih odvezem u školu nego da legnem da spavam, jer treba taj nivo adrenalina ispustiti i primiriti se. Onda ih ja nekada odvezem u školu dok već ne zatrokiram totalno i ne skljokam se. A je li konačno živiš život koji si od uvek želela? Znači ti si, da kažemo, već 30 godina možda na malim ekranima. Da, 25, ove godine u novembru 25 godina na televiziji. 25 godina na televiziji. Je li konačno, da kažemo, živiš onaj san svoj koji si nekada zamišlja kada si tek počinio da radiš na televiziji, da kažemo, pre 2,5 decenije? Pa ne mogu da je u 2,5 decenije, kako to zvuči. To mnogo zvuči, daj, sad kad sam ja izgovorio isto. Da, četvrt veka. Pa da, u smislu da sam, od kad sam došla na televiziju Pink, a takođe ove godine 10 godina mojih na televiziji Pink, da sam konačno dobila ono što sam mislila, što mislim da sam negdje verovala da je mesto koje mi pripada. Iako moram da kažem da nikada nisam bila ambiciozna ili nisam toliko verovala u sebe da bih se nametnula, nego, što je negdje, mislim, i dobro za moju glavu, nego sam, koliko je i loše, jer sam možda mogla, ne znam šta drugo, ili ranije biti tu gde sam sada, ako je to nešto. Ja imam i dalje neke želje i snove koje želim da ostvarim i mislim ću tek tada moći da kažem, e, dobro, sad sam to sve završila. Oni nisu vezane za profesionalnu karijeru u smislu toga. Nemam te neke snove. Sad pitam me kada ćeš, ne znam, autorsku emisiju. Meni je ovo sada super. Stvarno je super. Se snalazim u tome i mnogi voditelji na globalnom nivou su zapravo tek briljirali u vođenju realitija. Poput Davina, Channel 4 i tako dalje za Velikog brata. Tako da imam neke privatne stvari koje, kao da poženim i poudam decu, pa ću onda moći da... A i ja da se udam, što da ne? Da, to sam da te pitam, hoćeš se udavati po drugi put? Pa nemam pojma. Vidi, moj život je toliko nepredvidiv bio. Ja kad god sam nešto rekla da... I možda bi trebalo da kažem neću. I onda će se kao desiti. Da, i gledala sam pre neki dan je rekla neka glumica, kad ako želite da se udate, vi samo recite čoveku, ne želim da se udam za tebe. Tako da neću da se udam. Dobro.
A sad bi bilo kao, jesi slobodna ili nisi slobodna? Kako je sad trenutno tvoj status? I sad ne pričam o tome, da. Ali zadovoljna sam. Pa se vidi, valjda. Pa da. Da li je okitla da slobodna ili zauzeta žena? Dobro. A sad ćemo malo kao... To je ona koja je zavolala konačno sebe. Ali to moram da ti kažem. I to u poslednjih... Polako, nismo kod Sanje Marinković u emisiji, znači bude slobodno drugar. Kažem, nismo kod Sanje Marinković u emisiji. A, dobro, ne, ja sam ista svuda. Nije, ali znaš šta, sada najzbiljnije. Stvarno mi se desilo i to kažu i moji najbliži, čak i neki muški pripadnici moje, ono, ne pustim, ja se lupetam, moji prijatelji i posle, eto, i neko koji je... moj čovek, kažu da sam se strašno promenila i da sam postala drčnija i bezobraznija i u komunikaciji onako sa ljudima da sam odsečnija, ne samo da... Prosto sada nešto se dogodilo poslednjih 15-20 dana i ja sam sada stvarno ona dušica koju sam htjela da bude, da li će potraje sad ova ili će se vratiti i ona sam vrlo ranjiva. Hoćemo da kažemo, postavila si neke granice? Jesam. U komunikaciji? Da. Kako ti je bilo potrebno da postaviš te granice? 43 godine. 42, da. Pa uvek sam imala ono, poslednja rečenica, kogod srlja u mene dobro mora da upamti, jedno je biti otvoren, a drugo je biti prohodan. Ja sam stalno bila prohodna za prijatelje, za neke drugarice, za prijateljstva koja su bila tako idealizovana, pa i ljubavne veze koje su bile idealizovane mesec, dva. Pa onda ja kad shvatim da to tako ne ide, umela sam ja da odem i da stanem za sebe, ali sam mnogo dozvoljavala ljudima, ja mislim. Ne kažem da meni drugi nisu. Ja sam i tekako onaj prijatelj koji zaboravi rođendan i koji je majke mi, ali trudim se da radim i na sebi u tom smislu. Ali češće sam ja nekako praštala i vraćala ljudi u svoj život i dozvoljavala im da komuniciraju. Nekada je oštrije sa mnom, je sad malo se... Koliko si puta bila razočarana? Koliko puta? Dnevno ili mesečno ili godišnje? A neki prosek? Znaš, pa dosta puta, da. Ali ne dam ja razočaranju da me drži. Znaš, mislim, čak su se me pitali, pa kako sam, ne znam, lako preboljevala ili... Znaš, vidiš nekoga kao ko je završio, recimo, neku ljubavnu priču ili čak ono prestao sa nekim da se druži i ti već sledeći dan si nasmejan i izađeš negde u grad i veseliš se i zaista iskreno. Da li je to bilo, ono, da je osmeh bio moj bodyguard, ili nije to, ne mogu da tvrdim. Mislim, pre da jeste, ali se nisam dala. Mislim, zašto bih ja sad stvarno trošila neko vreme svoje da budem nesrećna? I rekla sam jednom, pošto imam se to vjerovnog Feniksa, da sam znala da ću se toliko puta dizati iz pepela, nikada ga ne bih istetovirala. Ali to mora prođe dan, dva, tri i budem onda neka ponovo ona dušica koja se smeje i veseli. Ali umam da se isplačem, otpatim. Jer da bi se digao iz pepela, moraš prvo da se spališ onako pošteno. Bravo. Pa je potasna iskrenosti. Idem na prvi prilog. Hvatiš Četa show? Kako? I pratila sam. Ja inače sam bila toliko dugo konzument televizijski, da je kod mene često ugašen televizor, moram ti kažem, od kuće. Ali obožavam i posebno zato što i sa... sa nekim članovima iz Cecine porodice, se i moja čerka druži i tako da smo baš onako dosta povezani i imamo i zajedničke prijatelje i Veljko je naravno tu Ceca Lidija, a pa hajde da vidimo. Hajde prvi prilog, hajde. Da li smatram da mi je Ben druga porodica? Pa na estradi da. Na estradi da, jer oni su apsolutno deo mog nastupa i meni je jako bitno kakve muzičare imam iza sebe i oni daju, upotpunjuju sliku. Muzičku sliku kada sam ja u pitanju. Što se mene tiče, što ste svirali, svirali. Sad jedno kolo i kraj. Užičko se. A i to si naučio sa mnom. Sa mnom. Gdje je ova bre vragolanka? Da. Pa znam, kad me pogledao, pre nerazna. Ja sam cura sa dva lice, varam on pa dva. Ta
brata. Nada Topčegić. Žaram, žaram. Dođi, dođi, da shvatiš čemu se radi. Znači, ona se čuje iz ovog monitora, ona se čuje iz prostorije, ne čuje se uopšte od ovog monitora. Dođi. Držiš kako je zatvoreno ovdje. Hvala meni, svima vama, za saunu, za saunu, prirodnu. Next time, i ja ti prace. Nema da pali. Da li ti smatraš da tebi televizija druga porodica, ljudi koji rade na televiziji tvoje? Ne. Što? Pa ne, prvo mi ne provodimo toliko vremena zajedno. Smatram ih više... Mislim, važno je sad zavisi kao koga i ko odnos ima tu dugogodišnjih prijatelja, ali meni je najvažnije da uspostavim. Ne provodimo mi toliko vremena. Koliko ideš na bend, sa bendom na turneju, pa onda prosto si tu ono što se kaže jedeš zajednički hleb. Ja volim u poslu sada posebno da svako zna šta mu je posao. Ne mešam se u drugim ljudima, ono što oni rade. Evo, veruj mi da sam ja za sve ove godine možda pet puta ušla u reportažna kola. Mislim, prosto dođem, radim svoj posao i onda očekujem od svakoga da radi svoj posao onako kako treba. Međutim, s godinama kako radiš sa nekim ljudima, bilo je to i tekako prepoznavanja koje traju i dan danas gde možemo funkcionišemo. Pa možda i to, zato što ja volim taj uživo program i to me radi, jer se promeni nešto u sekundi, jer moramo se kapiramo dobro. I imam tu ekipu koja je prosto... Drago mi je što imamo te ljude sa kojima se razumemo, pogledom, jer se nekad ni ne vidimo, ali prosto imamo slušalicu i kako znam da su progovorili, znam što treba da se uradi sledeće. Već dugi niz godina vodiš zadrugu. Koliko ti se puta često dešavalo da dobiješ pretnje neke? Mnogo puta. Ranije mi je pogađalo kada mi napišu neke ružne reči. Dobro. Prosto ne možeš da ne osjećaš baš toliko da... Međutim, uvijek je bilo onih lepših komentara više. I posebno kako vreme odmiče, sam primetila da više ima onih ljudi koji ipak me vole nego onih koji me ne vole. A ne mogu te svi voliti, posebno ako imaš stav. Ja, na primjer, u svom studiju neću da budem nikada neko ko... Favorizu nekoga. Biću objektivna, da, ali ljudi često neka moralna načela koja moraš da braniš i svestan javne reči, težine javne reči u televizijskom programu, prosto moraš da ne možeš da amnestiraš neke stvari kao što su prevara, kao što su lažili već... Da li se to nekome dešavalo? Onda ljudi rade zamenu teza kao da li si ti kao taj neko ko će da osudi. Ne, ne osuđujem, ali ne mogu na to da ne ukažem. I prosto nikada neću biti bez kičmenjak. Mislim, bilo da je reč o stvarima iz mog privatnog života ili o dešavanjima u zadruzi ili bilo gde. Ja imam svoj stav i pokazat ću ga uvijek na kraju krajeva, zato sam i tu i mislim da zbog toga negdje i trajem. Si prijatelj, malo postajem drčnija. Da, da. Sada te pitam, da li si nekada zbog tog tvog stava platila cenu u smislu da te neko mnogo više prozivo, da su te provlače na portalima zbog stava? To da, sa komentarima da. Da. Međutim, ja sad stvarno ne čitam komentare. I ima to nešto, lako će neko da ti kaže, ti si zapravo ovakva, onakva. Mislim, ja evo ni vodu ne pijem kad radim, a vole tako ljudi da kažu. Kad se ljudi izjavaju, pa to kao da li si popila ili evo kao mislim ja stvarno u životu. Čak dan pre nego što imam emisiju, ja ne izađem u grad. Mislim, dešava se da odem negde da bih bila sveža odmorna narednog dana. Dešavalo se, naravno, dođeš sa neke proslave, na kraju krajeva i sa venčanja Veljkovog i Bogdanovog. Samo išla direktno da radim, nisam mogla ostati do kraja, ali prosto imaš pravo nekad i na grešku ili na što ti se omekne. E, to je to da si muš, kad je muško u pitanju, onda će si da kažu, ja, baš je bio super, onako, došao je raspoložen, bio zajaporan. A ako si žena, e, onda si vidije, kao, kako je nije sramota. Pijena je došla od vodi. Da, mislim, što se stvarno nije desilo nikada. Ja moram da kažem da ja sam imala samo nekada te momente kad ne možeš, na primjer, da iskontrolišiš nešto ti se desi privatno, neposredno pred emisiju i prosto da te poremeti. Međutim, bilo i onih trenutaka kada sam imala najveće neke svoje borbe, kada niko to nije mogao da primeti. Jel si dešavala, na primjer, ljudi na ulici viču ti, psuju ti ili tako nešto? Nikada. Ne. Šta više, uvek su ono pozitivni komentari. Pa mislim da... Sad ima taj problem reality programa koji
Mislim, generalno, javne scene gde ljudi te nekako doživljavaju kao nekoga kome mogu nešto da kažu ili napišu ili treba. E ti pričaju svoje priče životne ili ne? Da. Pa to je, znaš, dešavalo mi se, ja ranije slušajući neki ljudi koji su bili u nekom momentu života, da kažem, mislim, popularnije, ne volim i dalje tu reč kao popularnost ili da ne kažem, mislim, slava, to je još nešto dugoročnije. Ali ovaj, koji su bili prisutniji medijima ili atraktivniji medijski nego ja, i ovaj, i dešavalo se mi pričaju i da kažu, ja, sve je okej, okay, ali kao sedim i jedem i kao neko ovaj, pita kao usred zaloga, kao li možda se slika. I onda ja to nekako nisam ni razumela, uvijek sam bilo znam po duru što ti je teško, kao sad kao, hajde jedeš, pa negdje je to deo našeg posla. Na kraju ko ćeš nekome ulepšati dan ili želio se fotografiše s tobom, pa mislim, kakve veze ima da li jedeš ili što, ili si tužan ili si srećan, to te niko ne pita. Mislim da mi nemamo pravo da, kako kročimo iz kuće, nemamo pravo da budemo tužni i nesrećni. I ovaj, da li je to maska da to teško nositi, to je individualno, ali ovi mi se dešavalo posle toga da upravo tako, nekad kad sam i neraspoložena ili sam uplakana i ovaj, ili nešto sedim, nešto se desilo i to upravo tako, negdje u restoranu, jedem, uzijem i ako te pita, potom ne ličim ni na što, bez šminke sam, bleda sam, ono, podočnjaci. I onda ovaj, kažem, Bože, kakve veze ima? I onda izađu posle slike kako si vidi na što liči bez šminke. Ali, ovaj, ako je, to je stvarno najlepši deo. Ovaj, posle nije se dešavalo. Čak mislim da se reality učesnicima ne dešavaju stvari da neko dobacuje nešto. Ali bilo je, bilo da kažem, onih prethodnih sezona da je baš bilo da su im dobacivali. Pa što je bilo, otprilike? Da, dobro, meni nisu. Mislim, jesu im pravili umrlicu, ali to je bilo nekako teže ovaj, ljudima oko mene nego meni samoj. Mi to čak je bilo kao... A da li ste nekada bilo uplašena za bezbednost svoje dece? Zbog emisije ne. Ne. Pa više me brine, na primjer, kada ovaj, neko fotografiše gde živiš ili... Dobro, ti si imala slučaj sa bombom da su ljudi fotografisali baš, da su da, u svim novinama je bilo gde, to, u koje znaš gde dobro, živiš. To nije moglo. Ja sam se brzo i preselila, ma posle su fotografisali to i zbog toga, ne znam, ovaj... Jesi čak ćemo ste neči fanovi dolazili na kuću, ako se to sećam, pre bilo po medijima? I, ne, više su... Dolazili su drugi, ne žalim se. Ovaj, nisu fanovi dolazili. Ne znam za to. Da. Bilo je kao to doći ćemo ili bilo što, ali mislim nikad se nije desilo. Pa mislim, ne daj Bože da se tako nešto desi. Ne treba se baš sa mnom kačiti. Ali ovaj, kako se, što se tiče te bombe, mislim te bombe, meni je drago što mene to nije obeležilo kao za ceo život. I ovaj, mislim, jeste deo mog života, kao možda posle nekih stvari neko ne bi ustao iz kreveta. Ja sam nakon 6 dana radila ulazak u zadrugu. Tako da je bilo 1. septembra, 6. je bio ulazak u zadrugu. Znala sam da ništa nemam s tim i da nisam kriva. Čak si mogla da dobiješ, ne daj Bože, epitet krimi voditeljke. To bilo... zamisli, taman posla, da. Pa ja mislim ja da sam, da imam ikakve veze sa bilo čim ja ne bih radila na televiziji i ne bih nastavila. Sigurno je da bih vratno dobila otkaz na Pinku da sam neki novi krimos. E, a reci mi drugu stvar. Ko ti je favorit u zadruzi? Imaš svoj favorit? Znaš da nemam. Čak sam, ali sad stvarno se ne šalim. A to kad te pitaju novinari i u prethodnim sezonama, kada su te pitali kao ko je tvoj favorit, su bila, nemam favorita. Jel mi veruješ da ja od kako izađem iz studija, da ja samo razmišljam kada ću doći kući, šta ću da radim sutra, koliko ću da spavam i tako dalje. Gledam i informišem se zbog svog posla. Naravno, reality jeste nešto što ja... Prosto radila sam i kao scenarista za mnoge reality programe i ovaj, kao... Sada je nešto za Velikog brata? Da. Bila sam urednik za dnevne zadatke i onaj glavni glas. Ovaj, radila sam to, radila sam kao prvi urednik sve za ljubav, ako se to može, prosto se može svrstati u neki reality format. Pisala sam scenariju 6 godina za sve za ljubav. Čekaj, samo jedna stvar. Da li gledalci znaju, što ne mogu ni ja setim, ko je bio taj glas u Velikom bratu koji je govorio? Ko je taj čovjek koji je bio iza? A bila sam ja jedna od. Bilo je negdje, recimo, 2-3 glasa glavna. Dobro. Ovaj, i prosto kada im nešto treba, ovaj, i su još neki dekete kolege koje su uskakale. Dobro, okej. Okay. Čak su mislili neki učesnici, Brandon je bio silno zaljubljen u mene, zamišljajući me ne znam kako. I jedna učesnica je bila takođe iz Hrvatske. I čak je samo govorila i crvenila je kad uđe u tu sobu, kako se, diary room, kako se zvala. I ovaj gdje razgovaraju sa velikim bratom i onda ona tako, sad će se zvala sa Antonija. I ja kažem, dobroveče Antonija, kako si? Ja prolazi kroz onaj modulator
I tek kad je onda jednom rekla, pa ja sam pocrvenela, ja sam zaljubljena u stvari u tebe. I kako ona nije mogla ni sanjati da se žena nalazi iza. I tek kada je izbačena, ja sam ušla u kancelariju i rekla, Antonija, dobroveče. No, kako si rekla, kažem, Antonija. Kad se upoznamo. Ali ti si žensko, kaže, ja se 3 meseca, kaže, sam zaljubljena misleći da si neka muškarčina. Pa mislim se da sam znala, sam ću posle biti veća muškarčina od mojih muškarčina. E, ali ko se, na primjer, ko te najviše izbaci iz takta sad u ovoj zadruzi? Ko te iznervira kad uđeš u kuću? Gledala sam skoro neke tvoje snime kad si rekla, smirite se svi u kući. Pa su svako ko je bezobrazan i ko kada... Često oni zamene... Kako da kažem, da misle, oni su prosto tu, to je njihov teren. I sa mnom još, stvarno, ja se trudim i da imam taj autoritet i imam ga, to je evidentno, i čelni ljudi televizije Pink, pa i gledaoci, te kako kažu, ma, kaže, samo kad ti uđeš, ti ih postrojiš, niko ne sme da kaže, što je jedan učesnik, kaže, ja kažem, što ćutite tako, a Miljan kaže, pa pričamo sada da li smemo da kašljamo, pošto su bolesni svi, kao ćemo li smeti da kašljamo kad uđe Dušica. Meni je drago, pa nekako bolje da malo, da te se i plašali, ja se i našalim, ali ne dozvoljam, stvarno ne mogu, jednom sam čak i rekla, mislim, moj glas košta, kao mislim da se derem tu sa njima. Mislim, prvo ne ide, a drugo stvarno mislim da imam sebe i znam ko sam i ne želim da prosto da se pogazi taj autoritet na bilo koji način ili bilo gde. Mi smo radili jednu zanimljivu anketu i pitali smo ljudi šta misle o tebi. Jesi se plašiš odgovora, šta se možda čuješ ili ne? Ne, jedva čekam. To je lep posao, interesant, inteligentan. Morate biti osjetljivi, pametni, promućurni i lepi i ružni. Mislim da je jako dobra voditeljka, ima harizmu i volim da gledam. Takođe, deluje veoma prirodno kada vodi komisiju program. I nije izveštačena. Mislim da je jako zgodna žena i lepa, ima baš neku posebnu harizmu i dobra je voditeljka. Odlična, stvarno prelepa žena, mislim da je baš jako lepo stoje kratka kosa. Odlična voditeljka, baš super zna da vodi reality program. Da li si očekivala od komentara? Divno! Ali naježila se, inače, ovo prvi put da je anketa jedna bila tog tipa. Dobro. Stvarno. I oduševila sam se i sviđa mi se što... Znaš, ne moraš da budeš ti lep svakome. Ja stvarno mislim da kad pogledam svoje slike unazad, ja sam sad stvarno onako jedna lepa žena. Mislim, celo pišu kao je to kako je bila. Nisi imala usta, pa dobro, sve što nisam imala, ja sam to nabavila. Pa je li tako? Pa da, šta ću, šta da radim? Ali ono što sam htela, i stvarno, mislim, sad izgledamo onako ako hoće, jedno par kilograma, ali ono što je svako rekao i sad ću ti reći zbog čega mi je to... zanimljivo, kada su rekli, kažu to harizma. I mislim da sve možeš da imaš i da možeš da kupiš, ali to ne možeš. I mislim da mi je to najznačajnije, to se ne gubi ni sa godinama, može samo da se povećava. Da, jes. Ali dešavalo mi se kad su neke velike zvezde bile, kad sam ja bila, a ja sam dugo bila potiskivana iza kamere. To moram da kažem, bila sam ispred kamere do svoje 25. i 26. godine, a onda sam dugo bila, čak i 23. u stvari, 4. A onda sam bila potiskivana, što sad se zahvaljujem tim ljudima koji nisu verovali u mene, čak i kad sam ja tad najviše patila, misleći da ja znam i da mogu toliko toga i da radim za druge voditelje, pišem scenarija i ostalo, ali kao zašto, što meni sad tu fali. I čak nisam bila jedina, bili su ljudi koji su verovali u mene, koji dan danas veruju u mene, ali su oni koji su bili čelni tada negdje gde sam radila, nisu smatrali da sam ja dovoljno dobra. I sad sam nešto... I onda sam, gledajući neke pevače velike koji su gostovali, neke pevačice, onda bilo je par njih koje kada dođu i kažu, o, prvo uđe harizma, pa onda uđe ona, prosto kako ima. I te reč harizma se toliko... To sam ja pričala, pa to, ali ja izazovem reakciju kada uđem, bez obzira što tada sam... Ali sam rodila 2 dece, imala sam 53 kile, bila mršava, kratka koja sam imala čiroki tada, nosila one karera naočare. I kao, bilo mi je, čekaj, pa i meni to govore, ali vidi, ovi me neće. I onda je prosto sledio taj poziv za televiziju Pink, gde su mi dali priliku da evo danas mogu ljudi da primećuju tu moju harizmu i hvala. Kako si reagovala kada su te prvi put pozvali sa Pinka? Kada ste pozvali, dođi. E, pa ja ću ti reći, zvali su me prvo da čitam voice-overe.
zato što već su volili moju boju glasa. I čak kada su neki ljudi na mestu gde sam pre toga radila te neke tizere za emisije, moj glas je išao kao najava za te emisije ili serije, iz nekog razloga rekli, dobro, ne mora, ono to više da radi. Ja znam da su sa televizije Pink zvali i rekli, zašto Dušica to više ne čita? I bila sam pozvana prvo da čitam te voice-overe za neke emisije i onda je usledila jedna emisija koja je išla tada nakon Granda, petkom, i smislili su, zvala se Moja velika osveta. Kao je da probamo s njim pilot? Ja nisam ni znala zapravo da je to pilot za emitovanje. Prva emisija koja se radi kao da se isproba kako će da izgleda to, da li koliko treba produkcijski sve to da se napravi. I onda je to krenulo u emitovanje, onda sam ja taj rating u stvari koji, naravno, posle velikih show programa negde pada malo uveče. Tada je pa, tada su bile emisije, tada je pola 12-12. Ja sam zapravo održavala taj rating i dalje su ljudi gledali zapravo i to što sam ja radila. I onda je već krenulo Pinkove zvezdice, zvezde. Ja sam paralelno s tim radila i audicije po celoj Srbiji, po regionu, za Pinkove zvezdice, zvezde, audiciju. Ja ne znam više što nisam radila. Bukvalno sad kad ja razmišljam i kad neko gleda tvoju biografiju, svašta. Ja mislim, ako bih poslala negde CV, ja nemam potrebe za sada, da bi mislili da lažem. A dobro, sve ima dokumentovano, tako da... Pa znam, šalim se, nego toliko ima toga da kažeš, stvarno za 25 godina, ali sam danas zahvalna, zapravo mislim, zahvalna sam i tim ljudima koji nisu verovali u mene, jer ta znanja koja sam tada stekla iskustvom i pokazala se i na tom delu, danas primenjujem. Zato mi danas ne treba scenarista, sve radim iz glave, improvizujem, zato što prosto toliko sam ih se napisala da više... Da, eto, da, sad mi ne treba ništa, sad mogu ja ovako, sad što radimo večeras i... Nedavno tvoj sin Ognjen proslavio 14. rođendan. I jedno kad bih te pitao, čemu vas pitavaš, šta ih učiš Anđelu i Ognjena, šta bi mi rekla? Da budu sanje, ja sam inače strašno osetljiva na decu. Mislim, kao valjda i svaka majka, mislim, i otac, ali ja mogu pričati o majkama. I više ne moram da ih učim mnoge stvari, jer mi je bilo mnogo važno da budu samostalni, da budu... da nekada imaju i ono što ja, recimo, nisam imala, to je ta neka vera u sebe, da budu istrajni u svojim željama, pa čak i ako te neke želje su vezane sa nešto što ja treba da podržim ili da im obezbedim. I da budu dobri ljudi. Ognjenu je skoro... Jedna nastavnica rekla, ti si Ognjene previše dobar za ovaj svet. Tako da oni onako baš raduju me komplimenti, često ljudi hvale. Mislim, ja ne molim nepretno pričam ja o tome, ali hvale moju decu kako su vaspitani i to mi je neko najvažnije. Naravno, nisam za to samo ja zaslužna, ali jesam tu nekako najprisnija figura u njihovim životima, što mislim sasvim je. I mogu uvek da mi kažu, da mi nikada... Hvala vam. Da mogu uvek sve da mi kažu, pa nekada ja mogu i da se ljutim, ali ću se uvek truditi da ih pad ne boli. Kao što su meni moji roditelji, uvek sam znala da mogu tu da se vratim. I danas, i sutra, i naravno, kad nešto ne ide, ti uzmeš telefon i... Bogu hvala kad možeš da pozoveš i jedno i drugo, i mamu i tatu. Ali ja sam stvarno za to zahvalna kad se probudim. Na čemu mogu da ne budem zahvalna? Kao ti imam dvoje deci, roditelji su dobro, hvala Bogu, zdravi. Čemu mogu da se brinem? Da imam manje para nego što mi treba. Kao, Bože. A čekaj, ste roditelji uvek podržavali u svemu što radiš? Da, ali su mi bili i najveći kritičari. Nikada nije bilo da nešto nisam bila kako treba, a da mi to nisu rekli. Mislim, čak mama mi dan danas kaže, kao, jel si moguće si obukla tu suknju, vidi kako ti stoji, kao neka tetka si. I onda ja kažem, ajde mama, začekaj bar da prođe live, kao sledeći put mi reci narednog dana. Ali se slušam, oni su mi stvarno najveća podrška. Evo i sada su deca kod njih, mama to donese nešto i što se skuva i to i razumeju me. Mada nisam bila neko problematično dete, ja sam posle počela da pravim probleme. Ali ne probleme, šalim se, ali da poštuju roditelje, poštuju babu i dedu, da poštuju ljude sa kojima dolaze u kontakt, ali da drže do sebe. A, na primjer, kada bi neko iz svoje porodice rekao ulazim u zadrugu, kako bi ti reagovala? Pa, znaš što ja često Anđeli kažem, a reci mi, reko, nećeš da učiš, evo odmah da uđeš u zadrugu. Ali, ne, rekla sam, mogu ako završe škole, imaju svoju profesiju, pa onda možeš i da...
ko zna šta će biti do tada, ali mislim prvo škola i sve. Čekaj, kako bi to izgledalo? Ti sediš kod kuće, gledaš i neko napada tvoje dete, je bi ušlo u ekran, verovatno, ono okolno. Pa to znaš i sam, da, znajući mene, ono ja bih mogla kakvi. Mislim, dobro, ja znam da ovaj Anđela, ovaj, vam umeju oni da se odbrane. Sigurna sam. I da umeju da, ali ne bih volila da... Mislim, volim što mi govore sve što im se dešava, opet nekako sigurno ima nekih stvari koje ti deca prećute, nije ni prirodno da kažu roditeljima baš sve, kao koji ih je iznerviraju, šta je bilo. Ali, ovaj, ne znam, ne bih mogla, pa spustila bih se, padao iz padobrana bih skočila. Mislim, iz aviona bih skočila s padobranom, pa ne bih mogla. Mislim, taman posla. Stvarno sam... Za decu bih ovaj, ono, zadavila nekoga. E, idemo jednu malu igricu. Aha. Ovaj, ja ću ti reći imena nekih ljudi, a ti mi mora da kažeš šta ti je prva asocijacija na njih. Juj, ajde. Ana Ćurčić. Bila ti ono, ulazak je bio da. Jako zanimljiv. Niko ne zna ko nije prošao kroz te stvari, kroz šta je Ana prošla. Niko ne zna kako... Niko onda ne može da shvati njeno ponašanje, jer vidim da je osuđuju dosta u poslednje vreme. Zašto nije otišla? Zašto nije, ako i nije bilo dobro? Što mu i dalje verovala? Ovaj, ko nije nekada bio žrtvom manipulacije kao žena ili, ne daj Bože, nasilja, ne može da zna koliko je teško iz toga se iskobeljati, ovaj, i gde neko može da bude najstrašniji prema vama jednog dana, narednih 5 dana najbolji na svetu. Ovaj, znam iz tuđih iskustava, o svom životu ne bih volila da pričam, ali ovaj, mislim, prosto saznajemo neke stvari i o tome što nam ljudi pričaju ili što pročitamo. Tako da, mislim da je najstrašnije, i evo sad ću to reći, ima ono čovek je čoveku vuk, mi smo u takvom vremenu da je žena ženi vuk, i svaka poruka koju sam dobila da je negativna za Anu Ćurčić i da kaže, ma ona ga je trpela i trpela je sve to što je sa njim je napisala žena. I mislim da to mnogo govori danas o tome gde smo u tom smislu. Dobro, Darko Tanasijević, ima opšte teme. Da, duhovina, osmeh, da. Večito ovaj, nasmejan i pa neko koji je borac, i te kako. Dobro, Zvezdan Slavnić? Pa evo, jesu, prvo što mi palo na pamet, ovaj, onako, Šmeker zdorčilo onako iz tih nekih 90-ih. Ja sad ne ulazim u to što se dogodilo, govorim pre svega toga što se dogodilo, kako se to dogodilo i šta je bilo, što ne želimo o tome niti treba. Ali i meni prva asocijacija, jer sam ja bila klinka, imala... Ti si bila se dorčala isto? Kako? Ti si se dorčala isto? Jesam, da. I baš sam skoro... Sinoć sam se dopisivala sa mojom drugaricom, Sarom Blam, ovaj, čiji je tata držao taj klub 4 sobe, i ona je pravila inače logo na, ovaj, na svom kompjuteru zapravo za taj klub u koji se tada izlazilo. I kaže, no Bože, kad se setim koliko smo sve tada bile zaljubljene u Zvezdana Slavnića. Kao, tako da, eto, u tom smislu, kao Šmeker, kad se prođe, meni dalje ono glavi nekako kao onaj klinac koji je tu šeto dorčalo. Anđela Đuričić? Čudnovatost. U smislu promene za skoro 180 stepeni u odnosu na to što su mnogi verovali prošle godine do onoga što je zaljubivanje u jednu osobu izazvalo kod nje zapravo da se pokaže. Ja neću da sudim o tome da li je ona sad dobra ili loša, da li je neko očekivao da se to desi ili da nije očekivao da se desi. Svašta u životu može da se desi. Ali je stvarno fascinantno odsustvo bilo kakve vrste svesnosti za ono što si uradio. Ne kažem pokajanja, ok, nećeš se kajati ako si ušao u ljubavnu vezu i ako si srećan u njoj, ali moraš da budeš, da imaš određenju, da pokažeš pokajanje jer si prosto nekome se umešao u život. Ja neću da kažem, ej, pa treća osoba nije kriva. Mislim da su svi krivi, ja sam vaspitana da ne gledam čoveka koji ima devojku. Mislim, kad sam bila klinka, pa kao vidiš nekog frajera i kao, još da je slada, kao ima devojku koju ne zanima, tako, a moli sad da, kao ti sad nešto, pa kao ja ću da preotmem. Ali to je vrlo ovaj, simptomatično, to se meni dešavalo. Ja čula sam da su kao neke devojke, kao znaju da si u vezi i čak je jedna pričala, ni ne znajući, na zajedničkoj prijateljici, znači novinarki, kao pa da, ali kao me je samo zanimalo kao da mi on odgovori na poruku dok je on u vezi s dušicom, kao samo kao smo htjeli da skinemo dečka, kao on je njen zajednicu.
Jesu ti skidala dečka nekada? Ja nisam. Ne, ne kažem tebi, ali nisam ne meni da znam, mislim. Mislim, stvarno nikada nisam bila to kao prevarena da znam. Ne bih ni volela da znam kako je biti, ali stvarno, čak sam istraživala i tražila, to nikad ništa nisam našla. Šta gledala si telefon? Pa nima, ako će neko da bude sa mnom i da bude još sa nekim pored, bolje odmah da ide. Mislim, nema potrebe, znaš, ja nemam tu... Trošite džabe vreme. Pa da, znaš da je ona neka glumica, glumica ko je, da li Mariah Carey, naplatila bivšem mužu valjda za 5 godina što je potrošila vreme na njega. Da, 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 jeste, imala sudski proces. Što je protraćila 5 godina i dobila je na sudu. Dobra ideja. Miljana Kulić... Mada ja to ne umem, nisam još toliko pametna žena. Asocijacija na Miljanu Kulić? Šta da ne znam. Evo, jer mi veruješ da sam ja imala sam formirano mišljenje, nekada ti je prosto simpatična, pa čak i kako nešto uradi, umenjoj da izleti, da ona odreaguje, da je impulsivno, možda bi mnogi prećutali, tako, ali ona... Ali onda je vrlo zabavno. Ja više stvarno ne znam da li i Miljana ima asocijaciju na sebe samo. Dobro rečeno. Stvarno ne. I na kraju Ognjen Amidžić? Da, drug, profesionalac, neko koga ja znam najduže, ja mislim, od svih voditelja i družili smo se jako dugo. I veliko poštovanje za to što je... A znam ga još kada je on radio... To mi sećam se emisiju Garažu, poznali smo se na Zaječarskoj gitarijadi pre 20 godina. I mogu da kažem da sam vrlo ponosna što je, pa sigurna sam, najuspešniji televizijski voditelj kod nas. Koliko si često u životu poludjela, ali dobro si bila? Po par puta dnevno, da. Da, da. Po nešto malo saobraćaj, kao šta je bilo, kad voziš. Kao, ajde, ne možda me propustiš, i ostaje, isparkiraj više taj auto i to. Tako da, super su ti neki, ovi mali nervni slom. Ja volim ujutru da vozim djecu u školu, jer sad najbolje razbudim. E, gledali smo što ljudi traže po Google o tebi. I sad pazi ovako, Dušica Jakovljević pre i posle. Da, to je strašno bitno. Jer bi spalila te fotografije svoje iz prošlosti? Ma ne bih. Ne, nego je gore to. Čak sam tu čula da su neki ljudi namerno, tipa jedna fotografija koja kruži, koja je kao, mislim, jeziva, jeste jeziva, zato što zavisi sve od ugla kako te neko fotografiješ, da li napraviš grimasu. Možeš da izgledaš, ako te slika odavde, ja ću imati stomak ili ću imati podbrdak ako mi uhvatiš da sam uradila ovo. I to je jedna fotografija koja je bila... Čak negde smo radili casting u Jagodini. Došli smo u 7 ujutru. To je intervju sa neke lokalne televizije bio, gde je neko, eto, isekao tu jedan katastrofa. Onda, ne znam, jedna slika je kad sam izlazila iz porodilišta sa Ognjenom drugom, znaš, kao to koliko znače. Ja sam uvijek imala lepe zube, ali sam i uradila i te vinire, pa sam im, usta nisam nikad imala, pa kao sam im obrve, potpuno drugačije. Drugo, moje telo se menja, sam bila kost i koža do pre 10 godina, sad sam neko dobila te obline, što je kao i super, ali ne smeta mi, nego svako malo se pobavi, bar jedno mesečno, evo, gledaš kako se ljudi duši izgledala. Ali što to u ljudima, što ljudi vole da vide sliku na kojoj si ispao loše, i onda ide, vidi je tranđar, ugoba, eto, pa dobro, eto, sad više nisam, pa ne bih radila na televiziji da sam bila ja sad toliko nešto grozna. Da. Što sad znači danas biti ružan? Kao da neko sedi, krije se iza tastature i napiše kao da on je ružan, kao bravo, kao neka si mi rekao. Pa presrećan je, vjerovatno. Ma neka super, ako je to, onda slobodno pišite meni, ako se neće svađati sa ženama, ili maltretirati nekoga po komšiluku, vi napišite meni i tu istrošite sve. Ja da nemam, nekak. Noće s kuće častiš. Dušica Jakovljević frizure, to je vjerovatno zato što nastupno još promenio. Da, da. Dušica Jakovljević bivši muž. Dobro, on je iz televizijskog posla, tako da je to sasvim okej. E, sad ima nešto ovde zanimljivo. Dušica Jakovljević upala u Savu. Da. Kad ste upala u Savu, ne znaš? Jo, prošle godine, pretprošle godine. A, dobro. Da, da, da. Pa išla sam... Ja nječe ne volim te neke na vodi vozalice i sela sam na skuter uopšte poslednog snimanja i prevrnula sam se odmah sa drugom jednim. Mislim, trebalo je samo da se prevezem od tačke A na tačku B, ali sam išla sa slikanje i bila sam
u odelu i pod punom šminkom i sve. Tako da jesu me čupali jedno 45 minuta, ne znam čak da sam ovo mami rekla. Da, pročitala sam u novinama. Ali ne, nisam bila životno ugrožena, to je bilo super, imala sam pojas. Samo što nije bilo gde da se nekako uhvatiš, da se podigneš. A to je bilo neposredno nakon jedne intervencije moje hiruške i onda nisam mogla prosto da se podignem sama. I eto, to je bilo to. Ali preživjela sam i to. Dušica Jakovljević, Boško Jakovljević. Verovatno ako mi se ste rod. I Boško je predivan i divan i sjajan moj, prijatelj, drugar, kolega. Pa da, zato što stalno su misli, čak mi govorim, a tebe Boško doveo, lako je tebi kad ti je brat Boško Jakovljević. Da, ja sam na početku objašnjavala, onda sam rekla kao, da, pa lako je meni kad mi je brat Boško Jakovljević, pa nešto objašnjavaš stalno, znaš, da li jeste ili nije. Sad kada bi ti to za kraj, koje su tri želje koje bi volao da se ispune u što je moguće kraćem roku, koje bi to bile? Pa, dobro, imam jednu koja je vezana za prosto da postanem vlasnica neke nekretnine, konačno. To još uvek nisam, ali dobro, bit će svega. Druga... Čekaj, ti živiš u iznajmljenom stanu i dalje? Pa da, to su, mislim, normalne stvari, kao Bogu hvala, pa kao možeš da priješ... Neka, se bi rekli kao gledaju televiziju i kao kažu... Ma de, on ima sigurno brdo para. Ma ne, to je tako normalno. Ma da, ljudi misle ako radiš na televiziji da si ti, ne znam, da se tu zarađuje milioni, mislim. Postoji ta fascinacija kao televizijom, misleći kao da tu sam, da ako radiš na televiziji, ti nemaš nijedan problem, ti u stvari, ti imaš para koliko hoćeš, ti nemaš račune, to, impostan, struja i ostalo, nemaš rashode, aha, šta ću za sutra, ćeš ti imao... Bogu hvala, možeš da obezbediš sebi ono što sam uspela da obezbedim nekako lagodniji život svojoj deci. I sebi, da i na kraju krajeva mogu i ja da negde otputuješ, da odeš. E, sada, mislim, treba naravno raditi na tome da budeš što uspešniji ili da i u tom smislu budeš. Ali mislim da to nisu stvari koje, mislim da je to potpuno normalno. Imaš ti pevače danas koji takođe iznajmljuju kola, stanove i sve ostalo. Mislim da stvarno svako ima da kupi kad se pojavi na onim najnovijim. Mislim, sve to svako živi ili radi. Ne kažem u negativnom smislu. Ne, razumem, da. Nego prosto može se više isplati. Proletala je nešto. Možda se više u nekom trenutku, ali Bože moj. Imam to, imam da... Ja samo imam to kao da svi oko mene budu zadovoljni i sreći. Da kao prosto... Nikada nisam sanjala nešto, ništa mi ne palo s neba, mislim, u životu. Volela bih, eto, da mi nešto padne s neba. A i meni, da. Baš bih volela. Meni do sada samo jedna stvar odletela u nebo, a sad da nek nešto i padne. Da. Dušice, hvala ti na gostovanju. I hvala tebi. Hvala vam, dragi gledalci. Hvala ti mnogo, hvala vam.